I veliki pora svima, dobrodošli u novi video na mom kanalu, ja sam Bibi Ljudi, u današnjoj epizodi imam specijalan video koji ste svi dugo čekali, ali niko nije čekao, ali imam hejtera koji bi se javio na Instagramu i rekao da može da pojede 20 McDonald's cheeseburgera. Imate moj video gde ste pokidali 10.000 lajkova, ne mogu da verujem, da pokušamo i na ovom videu 10.000 lajkova, ja bih bio presrećan. Mislim da ne možemo, jer ljudi nećete toliko da lajkujete, ali taj ste pokidali i javio se hejter. Hejter, kako se zoveš? Kimi, hejter ljudi, znači zapravite Kimi na Instagram ovde, zapravite moj Instagram, 80% vas nije subscribe-o, ne znam zašto, lupite taj subscribe, idemo do 40.000, čekamo sad cheeseburger, već smo naručili, koliko možeš ti pojesti, ne veruješ da možeš pojesti 20? Ma, koji šale, Kimi. Znači, kaže hejter iz 20 cheeseburgeri šale, ja gledam Simija sad s ovim. Ljudi, idemo, čekamo da se to završi. 10.000 lajkova pokušajte. Ovo je video 10.000 lajkova, u sledećem videu ćemo pojesti 50.000 čizburgera. 50 čizburgera. Tako da ljudi, vidimo se kada to stigne, pa ćemo sesti negde krenuti sa tim. Pos! Hej! Ovo je stvarno? Da. Daj! Ja rekao daj dvije, da se... Tri deli. Evo nosi hejteru, znači... Zapravite me na Instagram. Nosi hejteru, evo tamo, kurči se. Ja iskreno, ljudi, možete pogledati taj klip, verovatno ste dosta vas pogledali. Ko nije pogledao, ne pogledao taj klip, da sam bio protiv Simija. Nas dvojica smo uspeli jedva 7, on će 20. Mi smo se smeli 20. Kako zvuči da je 20? Svi su mi se javili na Instagrama, sa njega izabrali iz Novog Sada. Ako neko možda pojede 50, lol, 50 niko ne može, ali... Sad ćemo vidjeti, ja sam isto rekao 20 ću i onda sam na drugom i već nije bilo dobro. Idemo tamo, tamo je za debile spremljeno. Tako da mi idemo tamo, pa se ljudi vidimo kad se smestimo. Želim do kraja godine 50.000 subscribera, to mi je neki cilj u životu, ljudi, malo da zakopčam košulju. Cilj, ja ću pojesti, za svaki 50, pojest ću 50.000 čizburgera, vidimo se poz. Znači, 50.000 subscribera do kraja godine, hejter jede 50.000 burgera. Šalim se, Kimi, moj burazer u kreni, ako ne uspeš plaćaš sve. Ja sam sve platio karticom, imaš tu račun, znači 40 evra sam dao, 35-40. On misli da može. Šta se smeješ, bre, jedi to. On odugovlači. Loš, sporo jede. Pomogne. Ne mora, polako. Koliko si ti pojao ovako, bez takmiče, najviše? 15. Juuu. Ali to je ko nas dvojica zajedno. Mi nisu mogli. Nas dvojica svi mi snima, ljudi. Hvala da bih pošto zapratiti ga na Instagram, svi se to sa kamerom. Ja mislim da neće pojesti više od 10. Moraš polako jesti, da bi se više stalo. Ja sam gledao jedan video, kaže čovjek, posle 15 minuta jedenja tebi se više ne jede. Ti onda samo, ono kondaš, puniš ego svoje glavu. Jedi to, brati. Ljudi, za sada, prošlo je 70 minuta, nije još pojao prvi, ali nema veze. Neću ga ja ništa zatikivati, znači gledam, hoće biti full video bez editinga. Da ne bude, da. 10.000 lajkova, pokušajte, nevjerovatno je to cifra, 10.000 ljudi. Ali ljudi, stvari mi vodu. On je već popio pola vode, znači njemu nije dobro. Čovjek ne pije vode, drža se u kavezu. Javio se, evo slika ovdje još jednom. E, brate, poješću s 1.000. Poješ. Ajde kad budi, treniraš nešto, brate? Aha. Šta treniraš? Bolji building. Na seri. Vidi se, ima brat 150 kila. O, koliko si visok je, ljudi? 2.02. Njemu je lakše da jede, ja sam isto 1.36 m, tako nešto, na štiklano. Štiklena noge, bilan pašća. Ajde, ljudi, inače ja Mac ne jedem već jednom mesec dana. Onaj klip, od kad sam onaj klip snimio ne jedem Mac, zašto sam u treningu, možete vidjeti, smršao čak 46 kila. Drugi već, nema da zezaš burazera to. Vidi, znaš šta je bilo dobro, da pojedeš 18 i meni 2 da ostane. Evo, ja nemam para više. Ajde, ljudi, lajkujte ovaj video, još jednom smaram, ali nemam nikakvu zaradu od ovoga, nula, znači jedna nula, tako da ja se hranim lajkovima, mene lajkovi donese ljubav. Treći već, a ima neka taktika nešto, sjeci ga na 6 komada i... Sto više da zineš i gdje. Koliko možeš će vapa pojesti? Pa mogo bi jedno 100. Da, nemoj da zezeš. Mogo bi, sigurno. Okej, obsidirat će. A Milko, Milki si je, a? Jesam. Koja će, a? A trebalo mi dosta. Dobro, respekt, ja ne mogu... Ja ne mogu vodu da pijem, a u fazonu bibi što si ne deo. Koji je to već šesti? Treći. Treći. Ovdje će biti count, ali neće biti mrzio od editora. Rez. Bro, ovdje ima 20, znači 3. Najgore brojeri, pa kad dođe do 20, nije dobro. 1, 2, 1, 2,
17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ne, dame. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. A ja fejkam, nema 18 da budu za jedan. Ništa. Već četvrti. Pore ovo. A nekako su ljudi, na, ovo je novo mesto u Novom Sadu, Big Trdi centar, reklama je. Mislim, nije reklama, nekako su manji dosta. Suvi su jako. Suvi su, ali su manji, brat. Viš, koliko su oni bili? Če Guevara. Brat Ždere, koliko imaš followera na Instagramu? 1000 nešto. Ljudi, posle ovog videa 5000 followera. Kako bi te poljubio? Znači on pije vodu, mi su pili sokić i šrkali Pavlaku. Brat za sad ne pokazuje znake da mu nije dobro. Nalagano. Malo je crven, ja ga busam da ne pojede, da ga ne pojede. Kako, jel se upustim, jel ti ukusa ne znamo? Ovaj nije, danas nisam ja. Znači, hejter se pripremio, Kimi. Ovo je mali, taj nemojte me sprdati, ovo cheeseburger, ovo je mini cheeseburger. What the fuck, koliko je mali? Evo ga, šest je. Kako? Pet. Pet, 100%. 1, 2, 3, 4, 5, on busta se. Gledaj koliko je mali, druže. Druže, tuci kulu. Ljudi. Suva je jako suva. Bolje je meka, ne tamo. Čuti tu i jedi. Hoćeš da ti donesem euro krem, namažiš. Ne, ali sere. Rekao, ma ne kulu. Mora, ajde. Gledaj u kameru, Kimi. E, nemoj prosipati sad. Dobro, krastnici. Ne, već krastnici, kiseli su krastnici. Brat, za sad 9 pojeva. Nije 5. Bro. 5 i lagano. Lagano. Možeš pojesti. 9, 20. Ja ću ljubiti se s njim. Kao poješće nešto. Dobro, on ima 120 kilo, tamo za svaku kilo po 10. Koliko ovdje ima kalorija? Ovdje ću biti začunato koliko ovdje ima kalorija. Ovo je nešto kriv. A ja ne znam, dedite, ja ću samo da mi stoji, ja ne znam. Kriv, a? Šesti, brat, respekt. Brat, se, pa šesti, ja sam šesti slago na sandvič, ali. Za sad Čilijana gleda da ne ide u vrane i odvata. 50.000 subscribera do kraja godine. Lupite taj subscribe, 80% vas ne subscribe-ovano. Brat Ždere, peace. Čilijanerski, a? Znači, ja možda ubrzam neke dijelove kako njen, da ja stalo ne pričam i on, da ne tupim, ali tu će biti sve, ništa neću seći, kosme, perinjo. Evo, jede do kraja i to je to. Suva. Ja. Brat mora da da 40 e, znači to je Coinbase, uzme ti pola luci i svi kad onac, to je 50 ara, možda mi daš Coinbase. Koji je to, šesti? Ovo svaka čast. Ajde, ako stoš bar 10. Šta 10? Šta sam ja kupao ovo, no da platiš sve. Nema šta. Mogu, nego suvo, ne mogu da ga žvaću. Šta si, on je ljubav, on će velje prebiti sa cheeseburgerima. Brat moj, kine. Hejter mora da ovaj batine. Stvarno, mora. Copyright muzika. Evo sada čekam sedmi, ja se, inače, ja se više patim nego on, zato što ne mogu da jedem, a ne vesi. Ma gde je ono kad su prošli, šutao sam ove. Juku, juku. A, što ja danas meni, meni sad izgleda ovako. Ljudi, meni sad izgleda ovo da je prelako. Ja bi sve ovo sad pojao, a u stvari ne pojao. Ja, ja ne vez. Sve sito, samo oči nisu, razumete? Sito. Brat cije pa sedmi, odvaja se života. Gdje ješ ti pojesti 15? On 15 bar da pojede, pa to je GG. Polako. Polako, ne radi ovo čitavu večer. Znači, ljudi, cimam se za klipove, vidite. Dobar, šta ne? Mora slik. Slipe. Ja sam ti opet kao kurac. Sviđu laudija. Da.
više jede buras tu je. Ne, ja ne kine nego jede. Ja nisam mogao. Ja ono mi lepa slago, ja ne znam ko je to i gdje da se slaže lepo da suže. A svi su mi slavili na Instagramu, bibi dobro to treba da ne... Brate, poješćeš, ne znam čemu taj zoom, to mi nije jasno. Malo sprnje. Brate, kao mogu ja da pojede 20, ja sam pojel... Fija. Aj, druže, posle, je li tako da liči da je lako, ali nije bilo lako? Da liči, ali ne znaš što je jako suvo. Okej, pa. Lepinja neka lepa jeli. To sedmi tek. Što tek? A da je bolje možda, isto, to je bolje tek. A rekao znači. Ali ovdje dolazi čovjek, ajde. I ovdje, ovdje. Koliko bi to da bolio? A bolje prošao taj pijel, bolje Mislim da je lakše ovo. Brate, znaš šta je lakše? Simi rula Audija. Tu, tu, tu. Ajde druže, jedi to. Znači, ima da mi daš 50 evra Bitcoina. Brže to. Gutaj. Probaj što brže. Možda da stoji. U glavi, reci mozgu. Povratit ću 100%. Reci mozgu. Simi rula Audija. To je sve psihologija. Ljudi uskoro se par godine. Uzma. Ko mi ne pojede šamarčin. Samo mi vrijeme bi uzimati, bio bi žatu sad pijen. E, ne gledaj Instagram story, nego jedi. Čekaj, tri minuta. Brat, odustaje ljudi. Ne odustaje. Šta je ovo McDonald's? Ja se svario, ja se svario. McDonald's ograničava ljude na 8 i ne može više niko. A svi misle da mogu pa, daj ljudi. Znaš šta bi ja jako volio, da dovedim žensko na pola 10. Žena koji pola 10, ja bi njoj djecu rodio. Ajde. Krmljaj ovo. Čekaj, brate, gdje žuri se? Čekaj, žurim da ja idem. Da, vrkao. Ljudi, otišao je Teprulino malo dišćila, ja gledam ovu čizburu je kao mače, masu mušku, masu patlu. Nadam se da će odustati, više bi volio nego da sve pojede. Jebeš, jede ga, onda me ništa neće ostati. Tako da čekam ga da se vrati, možda otišao da se ispovraća, ne znam. Kad se vrati, nastavlja, rekao mi da može sigurnih 10. Što i to nije lošo, to je stvarno bomba, ljudi, to je jako preteško. Evo te Brilinovski, Milinovski se vratio, gdje si bio? Hoću malo da se umijem ovo. Pa nije mu je dobro, učina, ajde, učina. Dobro pito. Gutaj ga sad, možda je popio neki stajni sastojak, steroide neki. Vozim kogete zbog njemi pete, uskoro se zatvara sve, tako da bi ja volio da on izgubi sad pa da nas nam da jede. Ništa, svisni kakvi se ljudi. Pa šta sam te zvao onda? Pa ja sam isto to govorio. Pa ne, možeš pojeti za 15 minuta i ti nešto debil. Treba sat i po dva bura. Tako možda pričaš sa Kristijanom Gondelitom. Pojedi 10, jebote. Ne moguš. Ozmjeno. Sprdaš ili? Majte. Ja, ovo. Šta je nama? Da, ovo je, di ste sve ide. Ljudi, hater mi daje pare. Sad, ako neko ima ko možda pojede preko 10, možeš neko preko 10 da pojede? Nema šanse. Ko pojede preko 10, ja mu dajem 100 eka. 10.000 lajkova, evo, ma ja mu dajem 200. Evo, on daje 100, ja 100. Pojede za 15 minuta 10 komada, ja dajem 100 i on daje 100. Može. Ljudi, javite mi se, ako bude 10.000 lajkova... Mogu bi ja još, ali... Ako bude 10.000 lajkova, stvarno ćemo snimiti novi klip. Klip u kome ću to da uradim. Ne znam, meni ovo čini se lajkova, ne bi se zbavio, šalim se. Vidimo se ljudi u sljedećem klipu, koji će biti verovatno... U sljedećem klipu, Meku, koji će biti verovatno da je neko uspeo. Hater se klip... Hejter se kurčio i na kraju nije uspeo, tako da ljudi vidimo u sljedećem klipu, javite mi s Instagram ako neko može, šta se kaže za kraj, ft, bibi, bibi, simi, bibirola audija.